pošteno. Majka i Kora se ponašaju prema meni kao da sam dete. Ali ja imam čarobni češalj i mogu da uradim više nego što one misle. Moja sestra kaže da sam mala, a mama stalno govori meni da treba da čekam svoj trening, al sam velika da ponešto naučim. Ribe idu u školu, hoću da se ja obučim. Više sa mnom što govore, ovi da će kad započnem da radim sve, da pravim te talase. Kao plivanje uz jake struje, treba pravac da držim pre svega, dok ne dokažem da sam ja spremna. Uz malo magije iz češlja